dobrodošli u novi Clash Royale video. Daš epizodi imamo knjige, tokene, wild kartice, ključeve. Imamo kartice za maksovanje, pokušat ćemo približimo naš deck max levelu i dićemo gomilu nekih kartica na max level i potrošiti gomilu zlata. Lupite like, lupite subscribe i idemo jako u Clash Royale maksovanje kartica. Neverovatan specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne. Gde ste ljudi, dobro došli, kako ste? Imamo puno kartica da maksujemo, odmah startujemo, odmah krećemo jako. Beci, 100.000 zlata, odmah bacamo, odmah dajemo. Može, hvala lepo, doviđenja, izvolite. Sljedeći, Goblin Gang, 100.000 zlata. Da li imamo ovu karticu, Magic Item? Nemamo, 100.000 zlata, odmah maksujemo. Evo, izvolite, max level, Goblin Gang. Imamo sve skinove ovdje u ovom deku, tako da ništa nemamo da uzmemo. Šta je sljedeće? Sljedeći bi trebali da budu Spear Goblini. Znači, odemo na Info, Magic Itemse. Možemo da iskoristimo 400 wild kartica, nama treba 2.500, tako ćemo iskoristiti Book of Cards. Bam, Spear Goblini. Dobro, 100.000 zlata da se i to maksuje. Opa, max level može, izvoli, fala. Šta nam još ostalo ovdje? Ništa. Ceo deck smo ovaj maksovali. Šta još treba da možda maksujemo? Dimo što još koristimo. Koristimo Magic Wizarda, Electro Wizarda. Može li me Electro Wizard na 14. level? Može, nova Legendary kartica na 14. levelu. Bravo, bravo, odlično, super. Treba nam ovih, dobro, šta još možemo? Inferno Tower, Zemljotres, i to bi mogli, realno ovo nije loš dek. Onda imamo dek sa Hog Riderom i Royal Duhom, znači Royal Duha treba da maksujemo, Grudvicu možda maksujemo, tako da Grudvica će biti sljedeća. Imamo Magic Item, Wild kartici iskoristi, dobi 400, dobili smo, falit će nam još, bacimo neki trade. Šta nam još treba? Hog Rider, ajde imamo koliko nam Hog Ridera treba, možda imamo 200, jel nam treba 200? 247, znači falit će nam nešto malo. Ako to uzmemo, tako da realno bolje uzeti njega. Bam, evo ga, dobili smo 200 kartica. Fali nam jako malo Hog Ridera da ga maksujemo. Realno ovdje nam treba za Zemljotres puno, a i za ovo imamo 500, imamo. Realno ovdje je bolje iskoristiti ovaj Book of Cards. Use, i idemo i to da maksujemo. Bam, evo ga, odlično. Znači možemo i to da upgradeamo na level 14. Evo, izvoli, Inferno Tower, hvala lepo. Zemljotres, Royal Duh, dobro što imamo u ovom deku, imamo Poison, na level 14, može, izvolite, 100.000 zlata, hvala lepo, nova kartica. Ovdje idemo na sljedeći level, to me baš briga, realno ovdje mi ništa nije bitno od ovih kartica. Šta je sljedeći moj dek? Gdje mi je nestala ova kartica? Šta sam ja tu koristio? Kako sam ja to izbacio? Šta sam uradio? Šta se dogodilo? Realno možemo da ovu karticu maksujemo, ali tako možemo, iskoristit ćemo wild kartice da je digremo. Dobro. Dobili smo wild kartice, sad ćemo da je upgradeujemo na level 13, sad nam treba 200, iskoristit ćemo na najbolji način Book of Cards i dobiti sve kartice s 200 epic kartica. I onda idemo na upgrade i confirm i to je to. Ala druže, ala šta smo uradili, bravo. Ovdje nam treba jedna kartica, idemo na info, idemo Magic ID, imamo wild card use i nju dižemo na 14. level. Molim vas, izbrojite koliko kartica sam digao na 14. level, ja se pogubio. Ja se izgubio, a više ne znam koliko sam kartica digao. Šta nam još treba ovdje? Realno ovdje ništa. Koja nam ovdje kartica bila? Ovdje nam je bio Goblin Gang. Kako smo izbacili Goblin Gang, nemam pojma. Evo ga, ušao je Goblin Gang. Dakle, šta nam sad ostalo? Šta treba da uradimo? Legendary kartice treba neko da rešimo. Gde su nam legendarne? Znači, idemo rariti. Šta nam treba? Imamo bandita, realno njega bi mogli da maksujemo. Bandit 3 kartice nam trebaju. Imamo wild kartice, iskoristit ćemo 3 za bandita, 1, 2, 3, bravo, odlično, idemo 100 golda, 1000 upgrade, bam, to je to, ostao sam na 200, znači upgradeo sam 8, 9 kartica. Šta je sljedeće, šta bi mogli sljedeće da upgradeujemo? Miner nam je blizu, jel tako, miner nam je na 3 kartice, onda šta nam je još ova, nam je tu, Royal Duh, realno, Royal Duh mislim da zaslužuje sljedeći da se maksuje, tako da ćemo tražimo Royal Duha, gdje nam je Royal Duh. Royal Duše, gdje si? U drugom deku, jel tako? Fali nam puno. Idemo na ovo, dve kartice možda dobijemo, okej. Fali nam još 4, sad ćemo da imamo koliko imamo Legendary tokena u trade-u ovdje. Moram poništiti prvo sve trade-ove. Znači, ček da imamo, ovo nije moj trade, ovo nije moj trade, ovo nije moj trade. Gdje su moji trade-ovi? Ovaj ćemo cancelovati, dobro. Idemo dalje. Koji je još moj trade? Ovaj nije bandit, jeste, idemo na cancel. Ne treba nam bandit, novi bandit, idemo na cancel, dobro, neće niko da da bandita. Ovo je moj, aha, ovdje mi treba ipak ovi kartica, koliko mi treba? Realno ovi trade možda ostane, samo ćemo ga staviti na dno da bude prvi. I da li ima još neki moj trade, samo da vidimo, opa, imamo ovaj, cancelujemo, dobro, super. Dakle,
koliko tokena imamo, šta imamo? Imamo 3 legendary tokena, mislim da će biti takan za duha, falit će nam jedan, dobro. Dajem duha, dajem vam, može Ice Wizard, može Fisherman, može Night Witch, može Magic Archer, evo izvolite sve, izvolite, evo. Dakle, imamo sljedeći trade, ponovo dajemo, to je tražimo Royal Duha, možemo dati lavu, možemo dati Sparkija, Graveyard i recimo, možemo dati šta? Možemo dati Magic Archera, evo izvolite Magic Archer, dobro. Možemo još jedan trade da ponudimo, request, idemo na Sparkija, možemo da damo ovoga, možemo dati Night Vešticu, možemo da damo i Fishermana. A ko voli, neki izvoli, izvolite. Tri moja trade-a postavljena, ok, šta još imamo, common kartice, tu bi trebali grudvu da maksujemo, ali tako, grudvica nam treba. Tražimo grudvicu, dajemo ovu karticu, može i ova kartica, može i Archerke, može i top, evo izvolite. Molim vas, uzmite, dajte grudvu. Sljedeći, ponovo tražimo grudvu, znači imamo ponovo common, grudvica, request. Idemo malo sa donje strane, evo uzmite ovu karticu, uzmite ovaj mortar, uzmite ovaj top, uzmite ponovo ove archerke, evo izvolite. Otićemo dve grudvice, ne zatrpavamo. Dobro, možemo tražimo rare kartice, ovi nam treba tri puta da menjamo, tri tokena imamo, daćemo ovoga, malo zepiza, malo bombice, evo izvolite, fala. Može, može još jedan trade, molim vas, uzmite od mene, evo možda još ovo, pa ću mi sa donje strane malo tri musketirke, malo ovo, malo eliksir, ovako, malo opa, i malo goblin hat, evo izvolite, lepo, fino, pošteno, tradeujemo se i imamo epic kartice, koju epic sledeću da maksujem, nemam pojma iskreno, jo pa mi imamo da maksujemo skeletone, još jedna kartica, ode svo zlato, ode sve zlato, odošle dukati, odošle u nepovrat, gde su kartici, idemo na skeleton army, da ga izmaksujemo, evo ga skeleton army, upgrade 100.000 zlata, baa, možemo da dignemo i star level skeleton armija, na prvi, imamo sva tri da dignemo, može, opa, level 1, bravo, možemo da damo 10.000, level 2, može, bam, možemo da damo koliko, 20.000, level 3, može, može bre, može, odlično, to je to, imamo još neku karticu da maksujem, čini šta još jedan da maksujem, dakle, legendary, to ništa mene zanima, ovo me ništa mene zanima, izbol, ovo mene zanima, dobro, boli, ovo me ništa ne zanima, baš me briga za to. Baš me briga za ovo, baš me briga za ovo, i za ovo, i ovo me ne zanima, i ovo, i ovo me ne zanima, mortar, top, to me ne zanima, goblini, skeletoni, to je to, ja mislim da smo sad sve maksovali, možemo li još neki trade da obavimo dobar, epic, da, koju epic karticu sljedeću da tražim, šta da uzmem, ova kartica je realno prejaka, Electro Giant je bolesna kartica, bolesna kartica, on je na level 13, fali malo do level 14, vidjet ćemo to uzmemo, da li tu prvu ili neku drugu, koja mi kartica princa bi možda voleo, goblin bušilicu smo napucali, garce, skeleton, realno možemo ovog bre giant-a. Jako je bolesna kartica, tako da ako hoće neko da se menja, evo možemo damo mirror, možda damo ovo, možda damo i tornado, i klon, evo izvolite, ja mislim da je ovo fin i pošten trade, jako pošten i jako lep, znači mi ćemo tražimo ovu karticu, a možemo da vam damo šta, možda vam damo, evo izvolite X-Bow, Giant-a, bomba, bombera i cannon karting, evo izvolite, i možemo tražimo još jedan ovaj trade, dakle idemo na dno, tražimo njega, možemo damo bolija, freeze, može hunter, hunter da ga ubacilo, nije, i evo još jednom X-Bow, ja znam da ljudi jako vole X-Bow da imaju, a ja ne volim X-Bow, tako da eto, ja mislim da smo lepe tradeove stavili, dođite u klan, navalite, mislim da ima još koliko slobodnih mesta, još 3 slobodna mesta, pa ako imate jako puno trofeja, samo napred, video, ja sam u top 8, u mom klanu, koliko sam samo jak i lud. Tako da idemo sada da testiramo ovaj dek, svašta smo nešto potrošili, svašta smo maksovi, možemo još neki skin da uzmemo. Samo da vidimo, grudva ima skin, ovdje sve ima skin. Ovdje sve ima skin. U ovom trećem, realno, nema nešto puno kartica skin, možda uzmemo princa. Poison, to je to, ovdje sve ima skin, u ovom posljednjem bušilica ima skin. To je to. Neko me pozvao 2v2 battle, ali izvinite, nažalost moram da odigram jednu partiju, sam da promenim dek na pravi, da se ne zeznem, da ne izgubim bez veze, jer ovo moj dek i jeste. Ajde imamo sad kako si igra sa level 14 karticama, prošli put je bilo poprično neizjednačeno, to jest oni su me tukli, dobili su me 3 puta, pobedio sam jednom. Ajde imamo koliko znače level 14 kartice sad, da imamo, on je bacio ovo, bacimo mi ovo ovako, op, će preći na ove druge, neće, bacimo ovo ovamo. I ovo se ide, i rola, i vozi se, bacimo ovamo i ovo, da imamo sa šta će onda radi, može li moj skeleton kick da preživi dovoljno dugo, da baci svoj spell, ne može. Ali ovi kopljari biju, razvaljuju kulu, udrite kopljari, samo razvaljujte, da ćemo dobiti Mega Knighta, bacimo ovdje, bilo bi jako lepo, on istrošio malo jedan eliksir, želi da rotira Hog Rider, ovo je njegov Hog Rider rotacija.
Tako da mi možda bacimo ovde realno Mega Knight, ali ćemo ispuštiti zbog kada dođe Hog Rider 100%. Nima šta će onda baci, ali ima novi top ili nema. Baci ovo sad, ono će da ova kartica moja juri to sve. Tako da on baci elektrovizor, da dobro, realno elektrovizor. Uuu, jako mu je loš top, iskreno. Iskreno mu jako loš top, ovde mi znam možda napravimo puno štete. Mega Knight skače na kulu. Tako je bre, tako je, rokaj mu bre tu kulu. Rokaj mu kulu, sad nema elektro ono govno. Ova kula mu je realno pala, ovi će da izbodu Hog Rider, ali su level 14, sad pre je bio Hog Rider level 13, ovi ja mislim mogu da izbodu ovu kulu. Top će realno sprečiti ovde neki veći damage, ali opet smo dobili nešto damage-a. Da li baca novo Hog Ridera, mi ćemo bacimo Skeleton Kinga. On je bacio ovo desno, rotira, rotira i slobodno, evo ti Skeleton King. Mi će bacimo Bece sad, to je to, Bece da crknu, daće Skeleton Kingu moći, malo i snage. Hog Rider pravi bolestan damage, mi će ovde bacimo Skeleton Barrel, on vjerojatno će se brani tu topom. Da, da, ovde dobio je malo, pazi, lepe kolekcije, ovde Skeleton King. Možda pozovemo kartice, možda idemo oma da pozovemo, ova kula je pala. Uhu, još jedan udarac, please, jao, da je udari još jednom, koliko bi to dobro bilo. Bacio je, ovo sad će baciti, verovatno, mi mora čuvamo se sad za, baci onog elektro, bre, 100% ono elektro sranje baca, 1000000% i baca. Jao, molim te, samo dobijem Mega Knighta, ne, dobro, ne bacaš Hog Ridera, odlično, meni još bolje. Meni još lepše, iskreno, samo ga nemoj baciti, ovo mu je bila idealna prilika za Hog Ridera, međutim nije ga bacio, ovdje smo čak i dobili nešto damage, idemo dalje, nastavljamo sa damage-om, bacimo Infernala, vamo skroz iza, on želi dug push, želi jak push, siguran push, dug push, to nama još više odgovara, ovdje ćemo baciti Bece, bacimo ovo da odvrati ovu kartu, bacimo i ovo, on baca Fireball, dobro, on računa da mi je ovo desno već srušio, što mu je realno iskreno mislim velika greška, jer mi nisi to srušio, prijatelju, ne, ne, bacimo Infernal Zmaja. Dobro, sad bi trebalo da bacim realno Hog Ridera, bi možda najbolje bilo, ali... Opa, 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 ovo odlično, ooo, kakav play. Sad ovaj da pozove svoje skeletone. Dobro, bravo, bacimo jedan zap, da se lakše probiju do kule. I pala još jedna kula, bravo, sad mu čekam Hog Ridera. Sad mu čekam Hog Ridera, će ovaj da umre ovde, neće, ni ne mora da umre, realno bacio Mega Knighta. Kad skupi kartice, op, bravo, evo ga. Mega Knight ide tamo, ubija realno me i ne može ovde ništa srušiti, tako da mislim da si ga ti izduo, odličan Fireball, bravo, mi će bacimo, to je to, polomili ga i zlomili ga, koliko znači jedan level na karticama, koliko znači, neverovatno, odmah mu lakše ubijam Hog Rider, imao sam veliki problema sa ovim Hog Rider cycle deckovima, sada sam ga razvalio, i jako loše baca top, realno, visi da je malo loši igrač, a još jednu brzinsku da iskidamo, i to je to, brzinsku da pokidamo, bravo, bravo, idemo. Spear Goblin, Spear Goblinko, ide, hopa, ide Juri Spear Goblinko, ide Juri da požuri, i ovde malo će biti problema, čini mi se, sa ovim karticama, bacimo Inferno Zmaja, a vamo, pošto on bacio tu puno eliksiri, mora da baci još šta da se brani, mi će bacimo King, bacimo njega, daćemo mu podršku, da li da mu bavamo podršku Vidzu Beca, da, trebalo bi mu dati, jao, ne, mrzim kad ima elektrovizarda, bukvalno, neku karticu kad vidim protiv sebe mrzim jer imam jako puno malih ovih sranja i onda me brate usere s elektrovizardom i to mu je dodatan spell, mada mu je skup to spell, ali opet spell je spell, vidi koliko bio ovi goblini, brate, ubiše Magic Archera sami, koliko su jaki level 14. Sad mislim da, ne znam da li je da mu se rotirao spell, ali znam da je pukao dosta eliksira, tako da, mislim da sve jedno želim da mu baitujem spell ovde, ako ga ima. Sa ovom karticom, ajde vidimo koliko možda dobijemo zaista damage ovde. Znači elektrovizor da nema, Magic Archera nema. Uuu, ne, sve mi sruši! Ja, ovo je realno bila ponovo očajno, treba sam baci vamo levo. Baci ovi Spear Goblin nešto da udare. Ubacio je Mega Knighta, dobro. Znači da nema puno eliksire, ja se nadam da će moj Mega Knight... Da ima dovoljno čist put. Dobro, realno, primio sam malo štete, ali nije tako strašno, bacit ću Bece. Ne! Odakle ti toliko eliksira? Kako tako brzo skupio? Nemaš bre pumpu. Kako si toliko eliksira već nakupio? Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Kad pre? Kad pre toliki eliksiri? Ja sam da mogu isti. Ajde bacit ću ovo vama, realno, nima šta će da radi. Jako mrzim ovu karticu, brate, kad mi ovo baci, znači, to mi uništava push naredna 3 minuta, znači. Ima i log, divno. Bacu Skeleton Kinga. On će sad baciti vjerojatno Mega Knighta. Ja mogu da bacim Inferno Zmaja. U stvari možda i ne moram. Da, mislim da mi je glupo da bacim ovdje. Samo da ubije ovog Magic Archera. Dobro, ubio ga. Ovo mi je bio preglup potez, potrošio sam dva eliksira, ali nema veze. Bacu Inferno Zmaja, dobro. Ovi se tamo zamajava dok moj Infernal stiže, to je odlično, realno. Baci je vjerovatno, vjerojatno će da baci Mega... To, bravo, evo ga ovako, bum. Dobro.
Molim te, puci u goblina, evo zmaja, odlično. U, sad ima jako puno kartica, da će moj Mega Knight moći ovo da polomi, ajmo Mega Knight, udri još jednom, please, ubi. To, dobro je, dobro je. Molim te, ovdje se sruši, molim te, please, srušilo se, odlično, sad mislim da mora baca log ili tako nešto. Će bacimo Infernal zmaja, moj ide zmaj tamo, nas će pravi neku štetu. Bacamo Skeleton Kinga, ovdje prijemo neku štetu, nažalost, ali nema veze. Molim te sad, evo, Magic Arčić, da mi napravi probleme. Mislim da ne mogu ovdje se borim sa njim, teško jako. Teško jako, Fireball je bacio, druže, da li si realan, sve imaš. Sve imaš. Jako teško sad za nas, jako loša situacija, vjerojatno ćemo izgubiti, nažalost. Moram to da priznam, vjerojatno gubimo. Ali možda i sad ako baci ove bre. Ne, navuku ih je tu, jao. O, to! Base race, molim te, race, molim te, brže, ne, on će pobediti, ne, ima log će ga spasti. Jao, ne, loga je spaso jer je gurno Mega Knighta i spaso jedan udarac. Jao, bre, ne mogu da veram, ladno me dobio lig, brate, ali realno pošteno me dobio, svaka mu čast, brate, ovaj zaslužio da pobedi. Volim tako kad je naš, blizu je, i realno ja sam mogao možda baciti s desne strane nešto bolje da se branim. Ali eto, nema veze, popušio sam ga. Loša odluka, mislim da je, pošto je moja kartica dublje bila u bazi, moj Mega Knight već bio skočio, da će napraviti više štete, ali jednostavno nije mogo to da uradi i eto, tako se završilo. Šta se radi? Nekad pobediš, nekad izgubiš. To je sve normalno, sve to igra, život je igra. Ovdje je bacio strele, dobre su mu strele, ajde imamo, da li imaš još jedne strele. Ovdje sa Valkirom, tu ćemo baciti bece. Imaš log, bravo, svaka čast, lep log. Valkira će realno da umre, ne moram nešto puno tu da radim. Ne moram. Bacimo skroz od iza ovoga. On sad ima dva spela ovdje. Tako da ću odmah da bacim ovo. Znači odmah ide ovo. I čekam da imam s čime sada se bravim. Vratno će baciti ponovo Valkiru, jer realno to moje. Bacio je Executionera. Da li je, druže, pobio sve u povratku. Ne mogu da verujem. On će trebati puno vremena da ubije Executionera. Tako da ću baciti Feral Zmaje ovdje. On je bacio Valkiru i Executionera. Okej, ovo mu je velika greška, iskreno. Velika greška, mora da primi sad neku štetu. Levo, ako ne primi, pa upucat ću se maj. Gleo, ponovo izrotirao log. Sad će ponovno imati strele ovdje, 100%. 100% baca strele ovdje, čim se ovo stvori, ali imamo neki okej damage realno vamo levo. Tako, evo i strele. Sad ćemo ovdje morati imati još damage-a, samo da ovi ne uđu u sekiru. Dvajica, nije morao da uđe bre. Dobio i on dobar damage. Koliko je ovih goblini prave damage? Pa realno okej, samo da su udarili još jednom, bilo bi bolje. Tako da ovdje mi je bolje da igram pasivno. Jer makoliko agresivno da igram, lik ima dva spela, tako da ne mogu tu nešto puno da uradim. Ja opet prvi bacam karticu, mogu da bacim samo Zep, ali evo bacio Skeleton Kinga. Se nadam da je sporiji od ovog Executionera, ali realno njega mogu i da baitujem vamo sa Infernalom, ali on će morati da baca tu nešto, tako da ću baciti Goblin Gang. Jao, ladno ima ovo govno. Ladno ima ovo govno. Ali on prži, ovo fino, prži. Sad da će moći da ga ubije, ne znam. Alo, ovo, brate, sranje. Ne moš ubiti, bok te. Ne moš ubiti ovo govno. Ne moš ubiti. Ajmo gas. Jao. Da li sam bacio tu ili... Jao, bre, joj, spelovi njegovi. Ček, on ima log sad, moram sačekam onda za log. Ima log 1000%, da, sad smo začekali, ide Skeleton King, ne, kako log, jesu povećali range loga, nemoguće dođe tako daleko bre, nemoguće, ubio mi je 6 eliksira sa logom, ne mogu da verujem, jao bre, ništa mora se braniti, izduvo sam ga 100%, oni sad bacio jaku karticu, tako da ne, mi spasao ga, ne, ovo mi kula pada, mogu samo da napadnem, znači, ova kula mi pada 1000%, tako da sad jedini način, jedina šansa nešto uradim je da napadnem. A naravno, on će sada se odbrani sa ovom Valkirom i to je to. Molim te, pozovi Skeletone, ne! O, vrate, kakve... A ljudi baš igriju šupačke dekove ovdje, vrate. Ali niko nema neki origin. Vidite, niste vidjeli ni jednog heroja. Znači, ljudi ne znaju da ih igraju. Igriju ove šupačke dekove. Baci mi Electro Gianta i ti se slikaj, druže. Ne postoji kartica koja možda ga ubije. Znači, ti nemaš čime da counteraš Electro Gianta osim možda Inferno Taverom ili Teslom ili tako nečim. Bukvalno nemaš čime da ga counteraš. Moraš imati neku zgrađevinu. Bukvalno uništiti bazu. Da praviti 1000 damage-a, ne znam šta da uradiš. Tako da, eto, pali smo na 6000, ali šta se radi? To je to. Maksovali smo jako puno kartica, realno, samo mi heroj treba da se maksuje u ovom glavnom deku. I ostali lepo napreduju, ovdje će biti malo teže do duše. Malo teže će da bude, ali dobro, ovaj dek recimo
dve, tri, četiri Hellgridera ćemo uskoro maksovati, tako da idemo lagano, brate, zezamo se fino, lepo nam je, igramo se, Clash Royale se vratio, lupi like, lupi subscribe, u sljedećem klipu, ćao!